Ja, to nema više.
Thank you.
Я бывает, что спира. Je to.
Ja, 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 ja
Tu porco! Porco, još! Thank you.
Ovo je lepo!
Pa, jambi!
Daj sad žuti! To sad ne naučiš! Ja sam naučio. Ja sam cijel klub naučio da je novan master sveta. Ide ti pat! Pa na taj, me zvala veliki master. On je stvorio planetu. Kako ljudi stave pasu šu? Kako ljudi stave pasu šu masku? On je stvorio sebe. Sad ćemo sad, hoćeš snimat sad, a? Ne, do gogo. Brate, Bože, bio. Bio. Ušao po zvanju, ali opet, kada sam? Po toga su ja svira. Ima tu šta. Ima njesu, zašto tebi stalno? Šuta! Nijam! To je to, ovi ova, vi dao dva, ovi sad. Ti se možeš da beđeš. Ali dobre, ali ostalo dobro.
Aj pogledaj. Da, sa povremenim sam. Samo se završi. Znači, da samo interese, znači. Kad je bilo, koji mi je? Pa, to je bilo, sjebi ga, neki, možda, 30. Nini! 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 Nini!
Ne znam. Poduvaš Nini. Boja se znao ne ide već. Nini! Jajci. Nini ga malo poši. Hoće ja bi prošlo se nam. Nini! Ajde samo. Da, da. Nini! Stavi loptu, bri. Nini! Nini! Jelikić je prezime iznađen. Pravio je u zvijezdi.
Koliko ima godina? Budemo na vašem i ovaj. Čekaj sad.
Ajmo, jumpi! Ovo je tehnika.
Ja ću mu donesem. Nećemo. Znači, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde.
Jedan...
tamo. Jedan. Dva. Vidim naslov na utakmici, sam neko je, ali vidim naslov, pa šta, hoćeš da radimo ili šta? Ne, nego ovaj Dragan poslao mi da pročitaš tekst, onaj Dragan što je pričao oko mače i to, objavio tekstu danas. No, vidim, okej, okay, dobro. Pa ako ti se pročitaj, ja možda možeš neko pročitaj. Ne, nisam neko pročitaj. Ne, pa nije lupila. Dobro, okej. Okay. Ne, nisam. Ono je s tem što ne volite. Što ne bi smio već ovaj... Sam mislio hoćeš da radimo. Dobro. Mislim samo hoćeš da radimo, pa zbog toga mi šalje. Pa ne, nisam. A ne smiješ da radi. A ne smiješ da radi. Važi, ajde snimam utakmicu, ajde. Čućemo se, ne vidim. Ajde, čeo. Mislim da je vidimo.
Desetka rešava. Vidite, da je ono A buka ne bila na tamo, to je u linije. Kad je krza najbolji u 45 godina. Jedan. Ovo, šta je bilo? Šta je ono? I ovo što je bilo? Ovo, treći pas. Ovo je sad, ovo je! Kad ti treba da hvataš, ja smijem nogom da ti podbodem, ali ne smijem da uhvatim. Ne, kad ja smijem, sad se pozvam četiri, ja smijem da, ako ti nećeš uhvatiti, ja smijem da ti podbodem nogom, ali ne smijem da je uhvatim. Bolje i to da uradimo kad vam je Ja sam
Ja sam. Ne, ne, ne. Pa ti. To ne.
Ne,
osme. Aj si, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. Bravo Miki, bre! A ne mogu te odreći. Pa nisam odreći. Aha, ovo se ne važi. Ovo se ne važi. Ja moram odreći. Bravo, bravo! Nini, tebe, drej. Dede, Ja
Da bom da treba da važe. Čuti li je da važe? Ne sam bilo A to je bil cijelu tako. A ti si bil, da? Da vide! Kada? Nisam ispratio. 3-1. Evo sad. Sad je još dva. Svukno lijevo. Kak je slodi. Thank you.